2007. sad ne znam da li je 21. april, tad sam debitovao kod Miroslava Đukića, on me je prekomandovao iz Teleoptika. Došao sam na trening Teleoptika, pokojni Blagoje Paunović kaže sutra si sa, ili tog dana, si sa prvim timom si, kako se zove, da se neko povredio, dobio crveni karton, Đukić hoće da te vidi, kaže možda ćeš igrati čak i za vikend. Ja igram neku ok sezonu, on me vratio na beka, lepo je sve to. Napokon pobeđujem u Teleoptiku, imam ja svoje momente, ali ni na kraj pameti mi nije da iza ugla to. Dolazim u četvrtak, odmah sam počeo da pružam dobre partije, to jest dobre treninge, i onda sam u nedelju bukvalno protiv Vojvodine debitovo, pobedili smo, odigrali sjajnu utakmicu i posle toga me nije me menjao.